Danas moj stariji brat i ja smo odlučili da radimo nešto u ovoj kući. Ne znam šta ćemo da radimo, ali tate, dok nema mi moramo brat bratu zapaliti ovu kuću, razumiješ? Međutim, halo, impadine, mi ako zapalimo kuću, mi ostavimo siromašni, samo da znaš. Nemamo čovječe onda gdje, halo? Pa ne znam, ja bi tebe još malo više rastužio. Što bi me rastužio, šta je bilo? Znaš da sam ja ono nešto naučio malo da čitam, ono, ne znam. Ja? Dobro. Što me tata učio čitati. Ja, dobro. Ja. Neki dan sam vidio u njegovoj aktovci, otvorio vidio papir neki, izgleda pod hipotekom je kuća, morat će je prodat, nema više para da plaća. Pa šta ćemo sa... Pa kako to? Pa siromašni ćemo skroz postat. Pa ljudi moji, braćo moja, pa jes normalan ti, pa to nije dobro nikako. Pa vidi, pa šta ću ja napolj? Evo. Ej! Šta ću ti ja? Molim, šta je? Halo! Jel ovo kiša pada? Vidi, kiša pada! Vidi, nije ovo kiša, ovo je tonja. Šta je to? Pa ono, kad je kiša i sunce, ono isto. A kad je kiša i sunce, aha, ja to zovem drugačije nekako, ne znam nija kako. Ajoj, ja sam sam zelen. Ej, slušaj. Pa nemoj da jedeš majmune, konju jedan pojio, ti me govno davno, konjino jedno. Ej, slušaj me ovako, ja uzmam evo jabuku malo da se oporavim, što se ono kaže, uzet ću malo plaštu vode. Pa ne znam nija šta da radi. Halo, slušaj, mi ćemo njih da zeznemo, čovječe, dolazi ovamo. Ma dolaze ovamo, zapalimo kuću u 16, ne gori i čitava, pa nek bude šta bude. Pa nek bude šta bude. Pa ja, pa to neke i maske, pa to sam i ja mislio, majmune, jedan dolaze ovamo u kutnji konju, jedan. Dolaze ovamo, ljudi, vi lajkujte video, ajmo brat, brat, jedno 6, 7, 9, 10 lajkova, može i 15.000, sve do vas, slupite, subscribe, palite zvonce i posjetite još nadnov drugi kanal, link je u opisu ovog videa. Impe, halo, dođi ovdje, znači idemo u garažu, ja sam svijeću uzao, da znaš, znači evo benzin, aj dobro, ja ću da bacim onda svijeću, uzit ću benzin, znači lagano, dođe ovamo, evo Roki, ja ovdje, znači pravim haos. Evo idem, Smoky, Roki. Pa Jesse, dolazi, bolan, hej, prvo ću, hej, hoće nam i auto oduzeti, jel? Ma sve će nam oduzeti. I auto, ništa, znači auto ćemo da zapalimo, sve ćemo da zapalimo. Oj bože, nemam snage, više ni za što. Kako nemaš snage, bolan, šta ti je, bolan? Pa gladan sam da mi je da nešto pojedi. Pa evo ti ovdje voća koliko hoćeš u garaži, majmone, jedan dolazi ovamo kad sam ti rekao. Ja sam, bolan, sve ovdje, znači garaža je puna, mislim puna, ovaj ja benzina, ajde, dolazi ovamo. Ej, jesam spreman da ti mene ajde. Hop, 3, 4, sad. I, jao. Jao, gorimo i mi, bježvamo, izlazi odatle. Halo, vidi, izađi, vi budale čovjek, ajde vam. Aj, konje, da. Dobro, sad nastavljamo dalje, ajmo znači garažno zapali. Šta si upalio? Eto, možemo, čekaj, da, jao, vidi ovo, da malo prospijemo benzina unutra. Prospi. Ima li još gdje kakva svijeća, nema ovo više benzina im. Halo. Ne znam, da, evo svijeće vam. Jao, čekaj, sam da uzmem ovih male jaja da se najedim, što se kaže, ili se možeš pojesti jaja, ne može. Ne može, čekaj, možda i može. Hop, dobro. I ovo, za 40 sekundi tata dolazi, pa kad prije, Roki, ne veze ljudi moji, ne veze, evo ga svijeća je tu, lagano, gledaj sad ovu impe. Bacaj, je spreman, konju, jedan od tvojih glavi nisam uspio da bacim, eto, tvoja glava mi je zasmetala, međede, baci, kod, svi budaleće, nemoj mene u glavu gađa sa svijećom, eto tata i za 20 sekundi, znači za 20 sekundi, jao, hop. Eto ga, joj, gori sad i kuhnja, sve gori, bježi odavde, bježi izlaz napolje, znači eto i tati za 10 sekundi, tako da bit će ovdje svega. E, konjino, jedna što si ti naučio da čitaš, pa da li si ti normalna, halo, pa da li si ti normalna, šta što, konju i jedan slučajno smo, mislim, greškom smo kuću zapalili, razumiješ, nije ono uopšte bio kredit, majmune jedan. A šta je bilo? Pa ne znam nija šta je bilo, ali nije bio kredit, konju jedan, niko nam ne oduzma kuću. Pa to što je bilo, ne znači da... Treće slovo ne znam. Pa ja konja, bolam, pa to ti je to kad ti ko bajeg znaš da čitaš, a ne znaš da čitaš, ja molim, šta je? Evo mene, braco, ovaj, na gore, k ovom, bataban. K čekom tamanu, kako gore, kako se gore? Pa si ići dole, majmune jedan. Jo, idemo, gaz. Jo, ljudi moj, stan za ovu obori. Op, ode akvarijum, ej. Jel akvarijum? Halo, ode akvarijum, nema, jaj, ode riba, znači nema, vidi ja se taklo pojede. A što si opet ribu? Ma šut, ne vezi, ma šut, pa gladan čovječ, vidi sad mogu da plivam, bolan. Mogu brže da plivam izgleda, česti. Braco, gledaj šta sam uzao. Ja tebe samo čujem, ali ne vidim, ja. A gdje si ti sad? Pa evo me dole u kuhnji, evo me sad u dnevnom. Gdje si ti? Ooooo, gdje si specijalac? Pa konjino, jedan, aj vozi. Oj, vozi. Sudi je što vrat.
Vozi, ajmo, vozi. Idemo, gdje ćemo? Pa ovo idemo, ne znam, nija. Što se tu iskrivio? Halo, pa ne znam, nija, čekaj, ne znam, nešto nije u redu. Halo, dobar. Pa neće ovo da stoji kako treba im. Ajmo, ne vezi, vozi, bolam, vozi kad ja kažem, samo vozi. Pa jesi ti meni braco ili si mi seka? Pa nisam, pa ja sam braco, 100% 1/1, bolam, nemoj pempa, ja sada skidam da moraš. Pa nemoj to, pa zato ti kaže. Pust mene, gledaj ovo, opa, ajde. Ajde. Pa je ti se iskrivio. Pa šta se sad ti iskrivio? Jo, neće ovo ba, alo. Pa ovo se pokvarilo, ej. Nije ovo do nas. Ode iskrivi se. Možemo obortovaj sad. Razvali smo. Gdje ovo, hop, dobro. Znači sad ću ja da pojedim bateriju lagano. Šta je to unutra? Evo ga, kečap. Šta? Jao, vrate, utroci se. Pa što se ustra konju, jedan? Ti si seka 100%. Nemojte nam zamjer, danas smo lu 300 nasad. Otvaram ovo čudo da vidimo šta ovdje ima. Ima hamburgera. Šta je, jes? E, ovako. Jo, ja ne mogu brzo da trčim impe. Vidi. Jes. I ajmo dalje. Šta radiš? Aj. Like, aha. Napišem like. Ej, pa ti pišeš ko što i čitaš očigledno. Dobro, ne, vezi, daj malo vode. Šta piše? Pa s čim to pišeš? E, pa imam kredu. Ljudi, jel vi vidite negdje ovdje like? Ako vi vidite like, vidi ovu kreda u draku nešto. Šta si ovo radi? Vidi, mene si ispisao, majmo jedno. Bogat, ne vidiš like. Pa vidi ovo života, pa ti nisi normalno šta si uradi. Ja sad ću napisat šone. Znači, gdje? Vidi ovo, polo mi se na tvoja govna. Ne znaš ti, ma ne znaš ti, majmune, to su tvoja govna konjina jedna. Tvoja konju. Šta radiš? Šta radi? Pa pusti te krede, pusti se pisanja, bola. Vidi šta, evo ti, eto ti kreda. Jao. Aj! Stan skačem, znači od ovu, ja mislim od ovu, kako se zove, lazy bag, jel tako? Lazy bag, jesu se... Ajmo u boardroom. Ma ti kako si pisao, meni je kreda ostala ovdje, bila. I meni je ostala, ali šta ću ja. Joj, budali je čovjeka, ufatio se kredi. Šta je ovo dolu uvijek, budali je ovo čudo jedno. Ljud, stvarno nije jasno šta je ovo. Oda, koš bacati. Oda ja malo voz biciklo. Halo, vozi, bravo Šonadine, samo vozi, pun gaz. Vidi ovo, op, dobro si izdosta. Sad, opa, jo, ništa uspio nisam. Jel to igraš košarki, jel? Košarki. Daj vam, daj malo, ajmo malo vidi Jokić to, znači ti fazon, bravo, gledaj sad mene. Đoković, ajmo. Čuj Đoković je teniser, majmune jedan. Op, nema govora. Nema govora, futbaler, ja, pametan si ti ko tri budale, ljudi moj, šta je ovo? Vidi ovdje ventilaciju, jes kad bio u ovoj ventilaciji, impe? Nisam, braco. Ja ne mogu da skočim, ne mogu da skočim. Mislim, mogu, a ne mogu, ja. O, de lopta. De, dođu vam da uđemo unutra. Evo, vidim. Dođu vam. Halo. Eto lopta tamo. Ajde, impe, tuči. Ajde, evo te teg, majmune, jedan majmunski. Oj, baca teg, koroki, bogla. Jo, neću da skoči, čovječe, nikad se ovaj, ja sam umorio, moj, brate, ne mogu da skačem, ne mogu ni... Ušao sam, okej. Evo ja sam ušao, tu sam i šta sad? Ne znam šta sad, gdje vodi ova ventilacija. Oj, ode. Jo, gdje ti ode? Gdje sam, šta sam? Jo! Braco. Jao, WC, vidi ovo, otkud voći u WC-u. Kaka WC, bolan, znaš gdje sam, ja u kuhnji. Ja u kuhnji, halo. Bogat u kuhnji. O, u kuhnji, čovječ. Jao, razbio sam valno, znači gne, od ovog ništa, da imamo šta ima u kuhnji ljudima. Ja, evo ga čekić. I šta možemo sa čekićem, jel brat? A sa Jackson vjerojatno možemo da te udaramo po glavi konju. Tata, došao marš majmune. Ljudi moji, to je to što se tiče ovog videa. Ja se nadam da ste vi uživali. Ako jeste, like, share, subscribe, podsjetim, padnu u kanal. A mi se vidimo i čujemo uskoro. Bye.